Miki, sa igrači su puno pričali na temu utakmice, ovaj pad na kraju, ovo što se desilo, ovo se ne dešava. Ne znam, Žile, ja nisam gledao zadnji napad, u stvari jesam, ali kao da nisam i stvarno, hoće srce da mi iskoče, iskreno ti kažem. Ja sam znao da ćemo mi igrati to protiv Islanda, imamo dva minuta, minut do kraja dva razlike i završi se nerešeno, sigurno da jako smo tužni, razočarani svi do jednog, naravno sad će svi da pričaju, odigrali smo super, jedan bod, da ste potpisali, ne bi, ja sam pre utakmice rekao da ćemo mi njih da dobijemo i bili smo na pragu pobede, ali jednostavno nije nam, ne da nam se nije dalo, nego jednostavno trebali smo da budemo pametni malo, iskreno ti kažem, možda ovo je jednostavno razlika između dobrih ekipa i vrhunskih ekipa, jer vrhunska ekipa sebi ne smije da dozvoli ovakav pad u zadnja dva napada, nek se ljuti ko hoće, ja pričam iskreno, sve smo dali, meni sad, evo ću da crknem, ako mogu, da mogu sad bih skočio se nečega, dali smo sve od sebe, umrli smo na terenu, zustavili njihove najbolje igrače, došli na prag pobede, prokockali se jeftino, nemam komentar. Naravno, bit će katastrofa ako budemo sad od sutra i dalje nervozni, razmišljali ovoj utakmici, što Mađarska sigurno kazniti, sad moramo da pokažemo da smo ta ekipa o kojoj pričamo i sve to. Dovoljno ste iskusni, znaš kako je to veče posle ovakvih utakmica, jer ćete se izvući, jer će biti svesti da nam ovo mora se stavi u arhivu i da se izvuče samo najbolje. Pa sigurno, mi smo protiv, da kažem, ekipe o kojoj je cela Evropa pričala, odigrali vrhunski meč. Znači, ja ne znam da li može bolje u odbrani, bilo je naravno grešaka, ali protiv ovakvih napadača kao što su Gisli, Omar Ingi, Magnusson, Smareson, Palmerson, ja ne znam, i bolje nismo mogli. Stvarno smo odigrali vrhunski meč, sad dolazi mađarska ekipa koja sigurno po fizici nama odgovara, tako da se nadam da ćemo još bolji meč odigrati, jer nam oni više leže nego Islanđani, a poti Islanđana smo odigrali stvarno vrhunski. Sve ćemo dati da se pripremimo, sigurno nećemo pasti, razmislit ćemo, popričat ćemo i mislim će biti dobro, ali naravno ostaje žal, jednostavno. Minut do kraja, ja ne znam šta kažem. Ajde, bit će dobro.